Da, ljudi, prekinulo mi se snimanje. Otvorit ćemo još ovu jednu kutiju i odigrati jedan game. Da je nešto dobro, please. 50 konjica može. Bull može. Bull je dobar. Rosa je dobra, ona mi je sad 15. rank. I dva tiketa. Ljudi, možda se javim još jednom. Prekinut ću. Ni slučaj, sam otvorio boks, uglavnom dobio sam 50 konjica, sada 5 Piper, daj nešto dobro, molim te. Nikta. Naravno, tiketi. Javljam se nakon ove jedne partije. Da, ljudi, odigrao sam taj jedan game i idemo u šapajmo. Ove šanse za Legi Bravoera u Mega Bull Extra. Ajmo buć, bum, 1-8. Fak, nikad neće da ću lepo. Ovdje će naravno sad biti opet Kedi. Kladim se. Karl. Pokom. I tiketi. Javljam se. Kasnije.